Dobro jutro, poštovani gledaoci. Nastavljamo naše jutarnje druženje. Da, gošć je u studiju Dragana Stojić, pre svega licencirani trener. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Pre svega Dragana Stojić. Da, da. Kažite mi, jeste vi uvek srećni i raspoloženi ili? Pa ja radim na tome i to je jako važno da umemo da izaberemo način kako da sebi omogućimo da budemo i srećni i kako da osjećamo taj neki unutrašnji mir koji je i balans unutar nas koji je jako važan da bismo se mi osjećali dobro, jel da, i da bi se okolina oko nas mogla da osjeti sasvim prirodno i laganije nego što nam stižu razna životna iskušenja, jel tako? A koliko nam je potrebno da budemo srećni pa i zadovoljni? Je. To moramo da naučimo. Pa potrebno. To je u nama, ali moramo to i da naučimo. Potrebno je. Prvo je potrebno da malo istražujemo po sebi, da otkrijemo ko smo mi, da vidimo koja je naša autentičnost, da imamo svest o tome da nije radost spolja, nego da je to nekako složeno u nama, ali da istraživajući po sebi i radeći na sebi, da vidimo šta je to, koji su to izvori koji nas čine praktično mirnijim, jel? I staloženijim u odnosu na situacije koje nam stižu u životu, jel da? Nije u životu sve idealno. Pre svega treba da volimo sebe. Pa trebamo da volimo, da tačno je, da sebe razvijemo. Da krenemo od toga. Jest. Ali to se uči. To se uči. A šta se to desi način da zaboravimo na sebe? Pa zaboravimo, znate kako, svi smo mi rođeni kao zadovoljstvo i radost. Tako smo rođeni, jel da? Kao male bebe znali smo da dobijemo ono što želimo i da smo savršeni i to smo znali i da smo veoma važni i to smo znali, ali smo u međuvremenu nekako zaboravili. Zaboravili smo zato što smo pod uticajem drugih ljudi koji su nam objasnili, pre svega roditelja, recimo, da je život težak, da se novac teško zarađuje, da razna, znači, negativna uverenja koja su uticala na nas da počnemo da se plašimo. Jer kad malo razmislite, u stvari su dva puta da budemo srećni ili nesrećni. A to je ili ćemo da krenemo putem ljubavi ili ćemo da krenemo putem straha. I ako se stalno plašimo, onda mi nemamo mnogo sreće unutar nas i udaljavamo se sami od sebe. I onda kad se vi udaljite sami od sebe, vi praktično zaboravite šta se s vama desilo, koji su vaši prioriteti, na koju stranu treba da krenete, ko ste vi u stvari, to je jako važno. Važno je da ljudi znaju šta žele. Ljudi ne znaju šta žele. Pitajte nekad, Branko, svoje goste, šta vi u stvari želite, ali vidjet ćete kako ćete dobiti odgovore. Nekad zaborave šta žele. Ne da zaborave, nego ne otkriju. Nisu, prođe im život da su na nekom pogrešnom mestu. Osjećaju nezadovoljstvo, ali ne znaju šta je to. E, da bismo znali taj pravi put, da bismo bili srećni, dođemo kod vas u radionicu, u radionice, lepo naučimo, saznamo nešto novo ili posjetimo vašu Facebook stranicu ili internet stranicu. Pa jeste, znači ja radim u okviru kreiranja radosti i mene ko želi da potraži može me naći da ukuca na Google samo kreiranje radosti, jel tako? I Facebook stranica je oficijalna kreiranje radosti, naravno, i moja lična Dragana kreiranje radosti koja je nekako ličnija i puno mi se ljudi više javi na toj stranici sa nekim svojim problemom, pitanjem. Dobro, koji su to najčešći problemi? Ajde, šta vas pitaju? Pa, ono što je mene... Je li im odmah kažete ili kažete dođite u radionicu pa ćemo lepo svi zajedno? Pa ne, nekada kažemo odmah, ali jednostavno nije moguće reći u jednoj rečenici sve ono što ih zanima. Sve ono što je rešenje. Jel, kako, mislim, ja ne mogu da im kažem rešenje, nego jednostavno kako da ih usmerim da sagledaju svoje rešenje u odnosu na problem koji imaju. Jel? Tako da, šta ste me pitali? Da, šta najčešće pitaju? Da. Šta ih savjetuje? Ne šta ih savjetujem, nego šta oni najčešće pitaju. Najčešće pitaju... Šta im odgovara? Da.
Pa, znate kako, u odnosu na ovaj, životne situacije, ljudi se nalaze u raznim životnim situacijama i sjetite ne znaju situaciju, kako... Da... Možete se sjetiti jednu situaciju koja je, recimo, bila najsvežija da vas je neko nešto pitao? Oko posla, pa, evo, ono što je porodica. Najviše, ono što je najviše mene ovaj, fasciniralo u odnosu na pitanja je ovaj... sve imam, ali radosti nemam, kako do toga da stignem. I to vam onda bude znak u stvari da upravo ta svest, da nema svesti o tome da naša radost i sreća nije spolja, nego da je iznutra. A iznutra stičemo radost kada znamo koja je naša autentičnost, šta je naša svrha, zašto smo mi ovde. Jel? Ako Branko uđe u ovaj studio i osjeća se famozno u svojoj koži i uživa u ovome što radi i to ga ispunjava svakoga dana, je radi na tome da bude bolji i da se svakoga dana bolje osjeća u tome što je on sam bolji, to je onda ispunjena vlastita autentičnost. Znate šta radite, znate da ovo što radite je ono pravo. E sad, ljudi nisu istraživali po sebi, jel? I nekako udareni okolnostima u kojima su živjeli i poduprti uverenjima na kojima su rasli, rade poslove, stvari, vaspitavaju svoju decu na način na koji možda i nije ona njihova prava autentičnost. 3 godine ste licencirani trener. Kada ste vi došli do tog saznanja da treba da krenete nekim drugim putem, a ne ovim kojim ste bili? Da, odlično pitanje, da. Jeste, pa evo ovako, znači mi smo svi rođeni da bismo se razvijali. Šta se to dogodilo u vašoj glavi? Evo, šta se reći ću desilo? Vam, da. Ovaj, svi smo rođeni da bismo se razvijali i to moramo svi da prihvatimo što pre. Što pre prihvatimo, to je ovaj, stvar jasnija i nekada ljudi vrlo retko pristaju da se razvijaju. Nemaju taj rigidan stav, ja sam sve naučio, najpametniji sam, sve znam i tako. Ovaj, a nekada vas, odnosno kad imate taj rigidni stav, ovaj, vas bolest opomene da je vreme da nešto menjate. Tako da sam i ja u nekom svom životnom trenutku ovaj, čekala jednu operaciju i onda sam shvatila da u stvari nešto debelo nije u redu u mom životu kad sam tu gde jesam, jel? Stigla je opomena? Da. Stigle su opomene verovatno i pre toga, ali mi na te opomene ne obraćamo mnogo pažnju. Da. I onda je dobro da sad ima puno programa, ima u to vreme nije bilo ovaj, čekajte, samo su bolesti pristup. Opomena ili bude još neka opomena? Pa bude raznih opomena, mislim, bude raznih opomena. Neke su sitne i to ih podlačimo ih pod životne okolnosti. A ne, ta najdrastičnija je da se razbolite, jel tako? Znači, ono što je filozofija Louise Hay, to je da nositi dugo negativnu emociju. U sebi? U sebi, ona negde načinje vaše zdravlje. Niste vi dobro ako nosite emociju koja je neadekvatna. I upravo je njena filozofija ta koja donosi afirmaciju kao emociju koja će poništiti ili zameniti negativnu emociju. Tako da, na primjer, ako osjećate da vam je nešto teško, da ste negde stisnuti pod pritiskom, recimo, ne znam, posla, jel? Onda primenite jednu od tehnika koje nudi ovaj program. Zato i postoje ovaj, dvodnevne radionice, one, ništa ne možemo mi sad u životu promijeniti za 2 dana, jel tako? Mnogo veliko. Ali možemo da se usmerimo kako možemo, koji je to put da menjamo ono što nam ne odgovara. Jeste operisani ili tako, prošlo je sve to da, sa operacijom? Da, dobro, okay, i onda ali, se od tada menja ali, vaš život u ove 3 godine? Pa ne, to nije tako brzo. Znači, meni je potrebno, meni je bio potreban put, bilo mi je potrebno puno knjiga, puno
pronalaženja unutar sebe. Ali od tog trenutka vi se pitate, sama sebi postavite pitanje da hoću da živim drugačije. Pa hoću da živim bolje, svi hoće da žive bolje, Branko. Mislim, svi žele da, svi težimo da živimo bolje. Ali ljudi samo zaborave da bi živjeli bolje, da oni moraju da budu bolji. Mi moramo da radimo na sebi da bismo mi bili bolji i zadovoljniji, da bi naš život postao bolji. O tome se radi. Svi su skloni da žele da žive bolje, ali kad bi mogao neko drugi da se promeni, kad bi neko drugi mogao da ih usreći, kad bi neko drugi mogao nešto da im kupi da bi se oni osjetili bolje, ali to tako ne ide. Znači, potrebno je da mi budemo bolji, da mi radimo na sebi. Zato stalno sad tu verovatno bilo puno gostiju koji govore radite na sebi, radite na sebi. To je to, ta sposobnost da primetiš u čemu si ti bolji, sposobnost da vidiš šta je ono što je tvoj potencijal, šta je ono što tebe čini srećnim, šta je ono što te umiruje. Šta vas čini srećnom? Pa mene trenutno čini srećnom kada mi žene, koje su uglavnom moja publika, jel, kažu da su napredovale u odnosu na ono kako su došle. I da taj rad koji tehnike koje dobijaju u stvari njih nekako podrži u životu da im bude bolje. I to mi je, pored onih osnovnih stvari, jel tako, porodica. Deca, porodica i sve ostalo, ipak je ono zašto sam se opredelila i prosto sam želela svoje iskustvo da podelim sa drugima i da ako je moguće budem mala inspiracija drugima da zaista možemo da živimo u balansu svojih emocija, misli i ponašanja. Znate kako, kad imate slobodu da izaberete sopstvenu misao, to je velika moć. Ljudi ne znaju da imaju tu moć da izaberu, da ne moraju da biraju samo loše misli. Mi smo tako programirani da nam loše mnogo brže dolazi nego dobro. Jednostavno, to je ljudska priroda, jel? Gdje da nađemo taj izvor radosti koji je i u nama? Pa, nekoliko je tu izvora radosti, kako sam ih ja to nekako formulisala. Prvo je to svest o tome da radost nije spolja, nego da je radost unutra, jel? I da moramo da radimo na sebi. Drugi nam je izvor da, to što sam vam rekla, znači da vidimo ko smo mi, koji je to naš potencijal, koja je to naša autentičnost, u čemu smo mi pravi, šta je to što možemo najviše da damo drugima. Jel? Pa tu sad ima nekoliko zakona. Imate zakon, recimo, polariteta, da ništa nije loše za uvek i ništa nije dobro za uvek. Imate kišu i sunce, noć i dan, mislim, nešto što se stalno smenjuje, ništa nije savršeno i mi moramo da prihvatimo i kad je noć da znamo da će doći dan i kad je, da će svanuti sunce, da će prestati kiša, da će nam biti bolje, samo da vidimo što trebamo da uradimo, jel? Kada možemo da dođemo do vas, radionice kada su, možemo da obavestimo gledalci ili to objavljujete na Facebooku? Da, i radionice se objavljuju na mom sajtu, znači kreiranje radosti, www.kreiranjeradosti.com. I na Facebook stranici Dragana Kreiranje radosti i Kreiranje radosti. Sad je pauza julska. Radionica će krenuti ponovo od septembra. Možda će biti neka dvočasovna, tročasovna ili tako neka pauza, tako neka radionica koja ne mora da bude dvodnevna. Nekada su ljudi malo spremniji da bi osjetili malo program, budu dva sata na tom programu da vide šta im to nudi program, pa da se onda odluče, što je potpuno u redu, jel tako, jel, mislim, možemo da krenemo od malih stvari, ne moramo odmah da pretresamo sebe sa velikim temama i tako. Eto, ja mogu mnogo da pričam, mislim, mogu dva sata da pričam na ove doći teme. Doći vi meni opet. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala vama puno i drago mi je, Branko, što pozivate goste na ove teme i što radite na tome da se ljudi osete boljima. Eto. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala i vama puno.